Javni čas učenika osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi bio je pravi mali koncert. 23 mladih muzičara polaznika ove škole od 1. do 6. razreda sviralo je klasične kompozicije na klaviru, harmonici, violini i flauti, ali i narodne ruske i beloruske pesme. Krenula sam da sviram pre 2 godine klavir i volim da sviram. Voliš da sviraš, reci mi koliko treba vremena za vežbanje? Pa ne mnogo. Onako, kad se trudiš, onda malo. Ja sam 3. razred osnovne škole Teodor Toša Andrejević i ove školske godine nisam imao takmičenja. Sad u ponedeljak 22. idem na malog virtuoza u Beogradu. Najviše volim Baha, pošto on piše tako te tužne pesme koje ja volim i... Volim tužne pesme zato što treba malo da se više da se intonira i tako. Ne znam, prosto volim. Milica Lađević svira klavir, ona je završna godina, je li tako? Reci mi, od kada si u ovoj školi? Pa ovo je završna godina, a u ovu školu sam došla pre 2 godine. Pre toga sam išla u drugu školu, pa sam prešla ovom. Šta sviraš i zašto? Pa sviram klavir zato što mi se dopada mnogo i zato što me od uvek to privlačilo. I volim da sviram različite stilove kompozicije. Hol pozorišta bio je ispunjen do posljednjeg mesta jer su roditelji i prijatelji želeli da vide i čuju šta su to njihova deca naučila u ovoj školskoj godini, a ovo je već 4. godina kako muzička škola Teodor Toša Andrejević radi u Staroj Pazovi. Školsku godinu završavamo uspešno, imamo preko 300 učenika, u ovom izdvojenom odeljenju je preko 50 učenika i nadamo se da će naredna školska godina biti isto tako uspešna što se tiče upisa, s obzirom da nam slede prijemni ispiti. Mislim da je zainteresovanost veća zapravo, zato što ta deca koja pohađaju već godinama nastavu kod mene, negde vrlo uspešno prezentuju svoju školu pre svega, na tim nekim koncertima, nastupima, javnim odlascima van zemlje i dosta dece kao njihov primer slede i prosto dolaze i prijavljuju se da sviraju flautu. Nastava se odvija u 2 učionice u školi Boško Palkovljević-Pinki, što nije dovoljno za veliki broj učenika, a s obzirom na to da je u najavi upis novih, u školi se nadaju da će se uskoro ovaj njihov problem rešiti.